Oh, shit. To je možno! Ljudi, dobrodošli na kanal Luka Teo. Kao što vidite, u današnjem klipu me je devojka našminkala u ženu za Ome TV prank. So, let's go! Jao. Saka me... Krenite više. Aj, može, sad ti se osušio Karmen, sad može. Ćao, čuti debilu, ja. Šta radite to? Ništa, brate, evo, sakrili se od Oluje. Vi? Pa i mi smo se sakrili od Oluje, ali tražimo negdje da se sakrijemo kod nekoga bolje. Evo, kod nas ovdje, nas dvojica sami. A gde ste? U kom ste kraju? CM. Ej, a bi išla? Išao bi, boga mi. Ja bi išao. Šta je? Kurac. Što? Ja bi išao. Buraz. Naš? Kušku. Nosi ben te ustate. Nemoj padati, slušaj. Čekaj, stop. Jao, ne. Kao da dođemo, da? Ono. Ojoj, jado. Ja sam je šminkala. Pravno. Zahvali se. Hvala. To je možno! To je moj dečko. Došli smo da prankujemo ljude. Uopće nikad ne bi rekao. Nikad? Čekaj ovako. Ja sam krenuo da pričam pa sam skontala. Pa da, to je fora. Šta? Da. Ja sam mislila nešto si se isprednje tako našminkala. Mislim, našminkao. Iskreno. Živi. Imamo decu, bre, jebote šta, nalaćemo na... izvinjavam se. Nemoj se šogiraš. Nemoj se šogiraš, brate! Brate, imaš glas ko muško, veruj. Jadna. A to zato što je mnogo koristila neke lekove i alkohol je mešala i znači spržila je glasne žice. Brate, ko muško zvučiš, veruj. Stvarno ko muško zvučem. Jadno ti. Cicka, kad ćeš da prestaneš što sebi da radiš? Ne znam, brate. Ali sam lepa ovako. Jadno ti. A? Onako, nisi loš. Nisam loš. A svi mi kažu da imam glas ko muško, to me povređuje. Nije smiješno. Ali jebi ga, moram nekad da te roastujem. Zato što imaš stvarno ružan glas. Pa imam. A dobro, neko će to da prijeđe preko toga. Stvarno. Neko sigurno će. Ćao. Nemoj ići. Ja sam muško, brate. Neko šoku! Odakle ste vi? Nismo iz Loznica. Hoćemo da dođemo. Ja bi došao. Sigurno. Šta radite? Nisam vas čula ništa lepo. Evo, tu nešto pričam s mojim prijateljima. A s nama što? Mislim, kao šta sa vašim prijateljima? Pa ja sam Bruno. Šta si? Ja sam Bruno, on je Mate. Ako. Ja bi ovog Mate. Mislim da da. Ujebte jevo! Šta? Ovo je muško. Ne. Jebem li ti familiju priču? Ćao. Ćao. Pošalji ti kis. A morao sam. Ćao. Šta radite? Gudramo malo vi. Da, blejimo, pijemo, uživamo. Ne gudrate, a? Ne. Što? Pa ne znam, ovo nije raspoložena. Nije raspoložena da se popravlja cicka. Brate moj, hoćete malo? Nećemo, a ti?
Nasrali se, brat! Izgudrani. Prpa. Ćao. Ćao. Znaš da što kažeš čao, brate? Juicy Mafio. A nisam pomislio da mu kažeš. Peder, čujem je škovi Peder. Ispao mu fon. Karma, ljudi, karma, bre! Ćao. Ćao. Šta radiš? Ništa vi? Pa evo, sakrili se od kiše. Jel kod tebe pada kiša? Pa ovo nevreme je ovo sve. Kod nas? Ne. Blago vame, možemo mi da dođemo kod vas? Može. Stvarno? Možemo? Možemo? Možete. Ti si moj. Ti si moj. Nije ni Ne. moj. Ćao. Ćao, Šta radiš? može Instagram. Pa hoćeš da daš? Ja bi dao. Luka, donja crta, Teo. Ovo je predobar. Ja. Oh, shit. Ne znam se koja je jača reakcija. Dobar večer. Ćao, ćao. Šta ovo? Te ova žena puši. Ćao. Šta radiš? Ništa. Malo mi je previše dosadno pa sam na ovom sranju. Pa hoćeš da učinimo da ne bude dosadno. Kako to misliš? Pa nekako. Ajde učinim nekako da nije dosadno. Možda bi ti mogla. Pa ja bi došao. O, pičku maternu! Neki zabo. Nije mogu da stopira zaboje. Bro. You're a guy? No, I'm not a guy. Yeah, you are a guy. No. No. Ćao. Ćao. Šta radite? Evo, ništa. A uživamo malo. Tražimo momke. Odakle? Jake momke. Odakle ste? Iz Beograda. Iz Beograda, super. Mi smo iz Skopja. Skopje. U Makedoniji. Da, da. Pa takve i tražimo. Tražite iz Skopja? Da, da. Ja mislim da ona pogotovo traži takve. Ja bih došao. Muško li si ti, samo mi kaži. Pa mi gledaj. Ćao. Ćao. Šta radiš? Ništa, vi? Evo, tražimo neke dobre momke. Dobre momke, znači tražite u množini, ja te nisam. Pa dobro, a možemo i da delimo. Iskreno. E bi delila? Boga mi bi delio. Ulov! Au, draž. Ćao. Šta ima? Evo, tražimo neke dobre momke. Jesi ti faška? Pa izgleda jesmo. Sve. Jel da? Da. Da. Koji ti godište? 2000. A odakle? Iz Beograda. Gdje je tačno koji deo? Pa možemo da dođemo kod vas. Može. Dođite na Zvezdaru odmah, ajde. Ajde. Ja bi došao. Bi, ja? Da. Ajde, dođi. Ovaj lik! Ne, brate! Oni dalje nisu. Ovaj lik je dalje! Ne, Ti brate! pričaš s ljudi. Jebote, ja govorim ovako normalnim glasom, on kaže ovo muško. Lepe ste. Hvala ti. Hvala ti puno. I kod mene, i kod mene. Au, ala grmi. I kod mene isto. Čovjek se usra, brat. Ne kaže. Jo. What the fuck? Jedna paca! Ćao. Sekt. Jesi u sektoru?
U mamu ti jebem. U mamu ti jebem. Ti dosadno mnogo, a ili kod tebe pada kiša? Šta? Ili kod tebe pada kiša? Da. Boga mi mnogo pada kiša, brate. Mnogo. Šta se uprpio? Znaju. Još da znaju. Joj bože. Izvinjavam se. Čekaj, evo, sklanjamo ove... Ćao. Što radiš? Ste vi snimali live na TikTok? Jes! Ekspozovani.